to bilo. No, čekaj, Marko, cijemo resiti. Hoću da budem, hoću malo da se naspavam, da mogu da budem budna za novinare. Ja sam citirala to. To će jadna. Ona je to rekla. Rekla kome? 3 minuta kasnije su oni imali seks. A sad ako neko hoće... A šta mu pravim ja? Ne mora taj da ustane ko mi je to rekao, ali ja da budem neko ovde. A kome sam ja to rekla? Marka, a ide za tebe. Više mi ne pada na pamet. Evo ti ga. Ja mi se svoj potrapljava. Ma kome sam se žalio? Njemu. Ja sam ne bude. Ne, Macora. Nisam se ja žalila. Ne možeš tako. A ti jeba čuo. Ne seri. Ne seri, budoletino glupa. Njemu, Macora. Ona je glupna. Sandra, da ti kažem nešto. Viki, već 17. situacija, pravi medveđu uslugu i svojim prijateljicama i njenom dečku. Dakle, ona dolazi kod vas kada ima napad. Samo sekund, ja ću ti reći što ja čujem okolo kući isto. Marko, ustane, brani se. Sačekaj da završim, komentarišem. Čekaj da završim, evo komentarišem. Marko, slušaj me, hoću da ti me čujem. Onda ti ustaneš, porišeš sa 6 osoba, budeš ženomrzac, sačekaj, a one ustanu, veruj mi, da bi zaštitile kao, razumeš, jer vide da se osjeća loše. I ja kad sam videla pacu, meni je izgledalo kao da Viki... Ej, znači kako sam se nemao što osjeća u tom momentu? Da se sa odnaš da je neprijatno zato što pričaš šit. Ne, meni je neprijatno. Da bi došla kod Zole i rekla Zoli, ne, Zole je kaže, pa čekaj što ne staneš odbranu, normalno, ako nije istina, ako je rečička laža. Zato što ona napravi u tim momentima. Tako je, znao Zola. Da, 100% potvrđuju, da. I onda ti čekaj, je Matora priča! Čekajte, ljudi, Dara, čekaj, da ih komentarišem, bre! Čekajte, bre! Marko, Matora priča! Marko! Pa tebi se obraćam, slušaj me! Ja sam neko sa strane, veruj mi da posmatram zato što vidim koliko se prvenstveno ova glupača nervira i ne, znaš. I onda tu oni njoj citraju jaja, ovo onako, naravno da će svako kad je nekome loše, kad vidimo da je loše da priđe. I onda Zola kaže, zato što je tvoj drugar, ja bih rekla. Tako, ne, nije to istina, baš tako kako Sandra kaže. Onda je Zola kaže, pa što ne kažeš to? Što ne ustaneš da odbraniš? I onda ona razmišlja kako će da odbrani tebe, a da ne bude vamo, ko što je sad uradila. A onda je odmah Nevena priča posle toga. Posle toga što je Zola rekao. Posle toga, stari, posle toga što je Zola rekao. Priđe joj Nevena Savić i kaže, je Sandra nešto laže? A ona okrenuta od Zole i Marka kaže, ne laže. E, vidiš. E, zato kaže, vamo pegla situaciju. Evo ja ti kažem. Ti si je ovdje. Ja sam slušala. Ja sam slušala kad si priča ovdje. Bane, ti i Zola. I sve ste u pravu bili. I onda ona treba da kaže, ja bih rekla ovako. Šta? O celu priču se sad prebacila. Da, zato što je Viki kriva za sve to. Ona se javila da... Da, ja sam se javila da... Ovo je sve normalno što se njima dešava u vezi u svađama. Svako... Ja sam došla da ustala sam na Carevu priču da imaju pritisak da su se pogubili. Ja sam rekla da ona, jer se žali drugaricama, on ustane, ona ispala. Kao što smo ti i ja onda skočili na nju, ispali debili. Svi smo takvi. Svi smo takvi kad se posvađamo sa pandemima, ne, ja pričam na temu. Da ustane kaže, da Marko, rekla sam tako, tako, tada, tada, a ne njemu priča dve priče. Plaši se, plaši se. A brate, ali onda remi drugare, brate. Razumeš? Dobro, okej, imao je trenutka kad me nije pitao. Dani 15, 20 dana, ti ste čak naljutila na mene što vas... Što vas... Ali kad je u pitanju ovo, baš odnos. Da, da, ne mogu više. Svako u svađama, s partnerom. Svi smo takvi te, bro, u trenucima odemo kod svojih prijatelja, vamo tamo pričamo jedno vratimo. Daću i tebi isto i dobiti. Kapiraš? Problem je u njoj. Mislim, treba da dobiju. Prizna da je ona to rekla. Anđela. Da! Onda ona kontradiktorno priča. Ne! Ja mislim da se ona plaši. Ne! Ona je spava s njim jer se plaši da će ostati bez njega. Matora, ovo sa što sad da priča. I a što čudi me kao pičke? Pa sam samo ja kreten, to me baš zavole ovo više. Da si šta je rekao neko jutro? Ma daj, ti ne sjeli! Hoćeš orden da si jebač! Hoćeš orden da ti neko da... Molim te, Milane, donesi mu neki predsednik onu medalju ovde stavi! Pa pičke materine! Sandra! Da se reni ti jebač na oca Aleksavića! Da je toliko lađa kada je Sandra ostavila! Koliko ti pjeniš oču? Ne radi mi ti ga ocekla, kuram ti se! Ovo da nas stoji! Zašto šmio ti ga to udrao? Alo, rekao jutro je rekao!
sad pošto ja samo jebem za sve, sad te više neću ni jebat, da ne bude samo da ja budem to, to što priča drugi. Bukvalno je cijeljuješ. To si caru priča. Očigledno nije dobro. Očigledno nije dobro kad spavam sam i kad ne spavam sam, ništa nije dobro. Pa šta je dobro, će mi ti plan paviti? Ne, nego ti nemaš osjećanja prema njoj. Jadne vi žene solidarnosti. Jadni ste mi u pičku materni. Šta sam rekla? Nema reč, kada? Pa ne jebe. I ovako se ne notila. Pa ne jebe. Dobro, sad upetjali su se. Ajde sada da... Ja sam teo da dam reč Anđeli. Anđela se javila. Gdje nju nađe, majke ti? Anđela! Dobroveče. Dobroveče, Milane. Anđela, ajde da se više ne igramo cicamacen iz skrivenih priča, pehvanja priča, pravljenje, uvijanje oblande, nisu zadušnice. Ajde. Pa evo, kasnije, Marko, da ja završim, pa nekad te hvale kasnije. Nema potrebe za hvaljenje, hvalite se preko dana. Ja dolazim da čujem ko šta ima protiv. Ajde, izvoli. Dobroveče Milane, tebi i svim gledalcima. Marko, molim te, nemoj da mi upadaš u riječ dok budem govorila. Prvo, danas kad je došlo pismo, prvo mi je pao na pamet Sale Glumac. Eto. E, onda sam poslije toga razmišljala, malo iskapirala sam, ok, jeste Sale Glumac taj neko ko se ulizuje, ali on se ulizuje svima. I to je neminovno. Znači, to svi u kući znamo, on se ulizuje Luksu, ajde šta je tek došao, Neveni, Tanji, Gruji i bla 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 i svima nama redom. I to je okej. Okay. S druge strane imamo Marka Osmakčića. Marko, samo da završim, slušaj, o tebi pričam. Znam da te vjerojatno ne zanima, ali zanima nekog gledaoce, možda da čuje. S druge strane imamo Marka Osmakčića koji tačno bira ljude kojima će da se ulizuje. On u svojoj glavi stvorio ljude od kojih smatra da ima korist neko od njih. Kao što je to Filip. Kao što je to bila Stanija dok je tu bila, kao što je to, na primjer, Stefan Karić, ljudi sa kojima ima dobru komunikaciju u kući, kao što je to, na primjer, primijetila sam, evo, samo dva dana je u kući, ali to nisam htjela danas da navedem, ali već sam primijetila da sa nekim, na primjer, danas tu kad sam se šminkala u sobi, on se sreo tu sa ša negdje u prolazu tu kad treba da izađe. Rekao je, gospodin, molim te, prvi nek pozdrav. Znači, već kreću u te neke, on kaže njemu, gospodin, zna ga dva dana. Mislim, Milane, moje mišljenje jeste da će početi već i njemu da se ulizuje. Znači, on u svojoj stvari stvori te neke ljude od kojih smatra onda može da ima neku korist, reklamu, dobrobit, da može da im se obrati za neke stvari. Da, prosto, to je moje mišljenje što se tiče Marka. I odmah sam rekla, stavit ću Marka na prvo mjesto samo iz tog razloga što glumac to je, ajde, i njegova karakterna osobina, čovjek ima preko 50 godina, a ovaj tačno bira kome će se uliže. Zato mislim da je glumac na drugom mjestu, a on na prvom mjestu, po mom mišljenju. Tako i meni bilo danas. Samo sam, eto, nabrala još par ljudi pored toga. Što se tiče Sandre Reši, sve se slažem s onim što ona rekla, a što se tiče izlaganja Filipa Cara, da, ja sam rekla jednom Filipe da smatram da Marko nema, nije skroz loš momak. Ne, ne smatram. Ja i dalje smatram da ima neke svoje dobre osobine kao i svi mi od nas. Ima, samo polako, nije još do sad pokazao. Imaš još 5 mjeseci, pokažeš nešto dobro. On ima 2 minuta dobar komentar na primjer sam. On mene toliko izvrijeđa. On je meni izvrijeđao, opet ću da kažem, znači ti od prvog dana od kad smo ušli, ti si vrijeđao prvu noć sve djevojke u kući koje su ti obratile. Ti se ni dan danas nisi promijenio, još si gori. A ti se meni stvarno ovako... Ali meni to ne zanima. A vjeruj mi, ne mogu nije tebe, ali ovo... Zato što nisi mogao da imaš. Nije života mi, mene samo sam ne zanima. Svako ko nju ne voli nije mogao da ima. Ali vidi, slušaj jednu stvar, da ti kažem samo nešto. Vjeruj mi da ovo navođenje danas nema veze sa tim. Vidiš da se te gledalci izglasili. Znači, ovo sam danas najrealnije rekla. Uopšte ne sa tim što imam konflikt sa tobom. Znači, samo ti kažem iskreno svoje mišljenje. Okej, ali vidiš da je ovo bilo realno danas. Znači, nema veze sa mojim i tvojim konfliktom. Čim su te gledalci izglasali. Vjeruj mi da nema veze sa tim. Jer te u kući ni ne vređam te, niti se gledamo. Ja sam topsao sada, nisam. Nisi, e, dobro. Viš da učim. Dobro. Tako da, Filipe, sa tim da on je elokventan, ja se ne bih složila, obzirom da jedna svađa koja traje minut ili dva, on izrekne toliko uvrede, no može biti elokventan što se tiče uvrede, jer on nema nikakav drugi rječnik koji je nama prikazao u kući. Možda vi kad razgovarate, on ima taj neki rječnik koji tebi iskaže. Mi za stolom nismo to čuli. Evo, ako ima neko ko je to čuo, neka ustane. Ako ima neko ko je čuo da Marko ima u svađi nekom nešto drugom da kaže sam najveće uvrede, neka se javi. Ja stvarno ne smatram da je bilo koju ženi rekao nešto na konto nekih njenih postupaka, pa da je bar kao uvrijedio, ajde ti si bila ovako, onaka, ne. Nego odmah ti si ovo, ono, sve najgore moguće, što kažu ženo mrzac, mada možda i nije, ne znam, ali eto, očigledno čim ga je narod izglasao za to prvo mjesto, smatram da je zaslužen. Opet kažem, nema veze sa našim konfliktom, uopšte, što se evo sad i dokazalo, stvarno smatram da je on zaslužio to prvo mjesto. Tiše. I eto, to je sve što imam da kažem na tu temu. Okay, hvala ti. Hvala mi. Ko? Kravo jedna, ova kaže, mama ti je krava, i one, ali i ti si.
Dobro, kod njega je posle K na K, kad je rekao nema ništa dok ne legne K na K. Tako je. To... Ko dobija riječ? Ja. Sada. Da čujemo i Marka. Ko te najviše iznervirao sad ovdje? Rešić ga garant. Niko iznervirao. Evo ovako, Milane, znaš šta sam isto primijetio? Kad ja kad vidim da ima malo stresa, da nemam puno vremena, da mi neko upada u riječ, onda krenem ja i rukama, znaš, onda se osjećam nekako ugroženo, pa daj da što prije kažem. Evo sad ću ovako lagano. Znaš kako ću sada gospodski to? Vidi, što se tiče ulizivanja, ja smatram, evo došao sam do nekog zaključka, ovdje u zadruzi je izuzetno ne ide ti u korist ako nekoga izrazito ovoga gotiviš, to odmah ispada kako se nekome ulizuješ, pod broj jedan. Što se tiče mog ulizivanja, ja smatram, Milane, za sebe da sam ja jedan od malo njih, što stvarno, što se tiče karaktera i stava, ne da sam ulizator, nego baš najveća suprotnost. Ja sa svakim, samo malo Milane, ja sa svakim s kim se stvarno malo posvađam, nit mu odem na rođendan, nit mu popijem kolu iza kreveta što mi donese a možda cura. A kamo podigneš posle kola? Ne znam ti nija šta, znači stvarno, nit odem, bilo je par takih, ne idem ti na rođendan, ne šlihtam ti se, ne udjeljujem ti komplimente. Luks te nije zvao, otišao si stvarno, ali Luks nije, vi niste Luksa dobro ne razumeli, ali nema veze. Ne, otišo tu sam ja malo glumio. Pola sata si ga pljuvo kad se vratio s rođendan. Da, zato što sam ja malo, ajmo da u rukavicama, smatrao sam da malo čovjek igra u rukavicama, malo te tapče po ramu, pa rekao, ajde se ja malo tapčem s tobom u rukavicama po ramu, to sam isto govorio. Ak sam slušao, Milane. Yes. Jesam, jesam, Aleks, kaže, moguće si jasam, bio na rođenje, pljuješ čoveka ovdje. A ne znam što onda nijasam, ja sam obrazložio zašto. Ono u rukavcama sa mnom, i ja u rukavcama. Evo, piše. Šta se tiče Rešićke, ja ne mogu da vjerujem koliko Rešićka neka energija, znači, ona nikada ne pjeni, ona pjeni generalno kad teatrališ jako puno i za druge teme, ali kod mene što se ona uživi u sve to, Milane, to nigdje u životu nisam vidio, znači, ona mene... Ili me ekstremno mrzi i to je emocija, ili me ekstremno voli, ili je ljubomorna, neka emocija u pitanju. Ali to je sasvim okej, pošto razumiješ me obo. Idemo dalje. Šta se tiče ulizivanja? Znači, ja smatram da sam ja neki momak i kad se posvađam s nekim... Evo, s Mićom isto, sam se posvađao, evo, može biti samo realan. Ne znam da li osjećao uvod ulizavanja nakon naše svađe ili bilo čega, a čovjek vredi da ima autoritet u ovoj kući, je li to tako? Ne znam ni ja. Znači, ja se družim sa momcima, ja smatram da imaju velike kvalitete. Sad samo da kažem, znači, Bane Čolak je tu, Zola, car, i tu je po meni Karić, a eto ja i Karić, zbog njegovih stavova, zbog prijatelja, što on stane u zaštitu, ne družimo se toliko, ali za njega smatram da je jako kvalitetan momak. Idemo dalje, šta hoću da kažem. Znači, ja sam od samog početka, od starih zadrugara, od zadrugara koji su već bili ovdje, osjećao samo veliko poštovanje i riječi hvale od Stanije, i od Filipa cara, na samom početku, prvi sedmicu dvije. Dobro, Stanija te tad nije ni poznavala. Nije ni poznavala, ali žena je očigledno nešto prepoznala, ja ne znam šta. Sad, idemo sad, dalje. Znači, car je bio jedan od rijetkih starih zadrugara, koji nije bio ljubomoran i stah da će mu neko doći stolica od novih zadrugara. On koji je rekao, ja smatram da je Marko Osmakčić od ovih novih zadrugara momak sa kvalitetima, zanimljiv, ima nešto, ima karizmu, ovo ono. Znači, on je meni prvi ukazao poštovanje. On je meni prvi ukazao poštovanje i ja što se tiče cara, ja sam njegove neke postupke, njegov stil, ja sam to gotivio. Valjda imam pravo da nešto gotivim, ja vidim puno sličnosti sa sobom. Sve ti znači, super što on radi u ovoj zadruzi. Ne, pa normalno, hoću da kažem da i on po te, znači u tim vezama, po ženama nije nešto dobar. Ispada jako loš. Ne ume. Vulgaran, agresivan, bezdušan, besrčan, ali ja nekako vidim tu puno sličnosti sa sobom. A ova sada sebi to protumači, gospođa Rešić, kako ja želim da budem car. Ne, nego ja vidim, druže, isto bi ja tako uradio. Svaka ti čast. Znači imaš tu pozitivnu bahatost da usudiš, da nekome okrešeš i da zbariš nekoga i da se nekome ovako ovoga udvaraš i sve to. Znači imaš tu neku pozitivnu bahatost. Pozitivna bahatost, onda su testeri tamo. Ne, hoću da kažem, mene to nekako, ne da me sad nešto imponiralo, ne znam ja što, nego vidim, momak, tako bi ja uradio se, svaka ti čast, ti si dobio priliku, ne znam ti ja što, tako treba, gas, pedala, uvijek ga hvalim, uvijek navodim njegove kvalitete. Očigledno to ljudi shvaćaju ko ne znam ti ja što. Šta se tiče ove posudice što ova navela Rešićka, vidi, meni je došao prije Filip i kaže, Marko, šta misliš, daj da napravimo jaje, ja ću na brzinu skuratom ono. Znači, čovjek mene pita da li hoćemo. Ima da snesem. Ne, ne. Čekaj, Filipe, jesi mene pitao, brate, hoćemo nešto pojesat ćemo da jaje da ti spržim. Da, napravit ćemo kratko jaje, da mi donesem. Stavio na kartonu pizza. Znači, ako ćemo po tome, meni je Filip car spržio jaje, ako ćemo po tome. Ako ćemo kurat, ti kurat, kurat, šta? Bilo je
Ne, ne radi socijalno, brate, nego ono... Vi sam je spržio i sebi je. Ček, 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 samo malo, nemoj, ajde, izvoli. Da čujemo. Jedna. Od najbližih osoba, sam je reč, mogu slobodno da kažem, možda čak i najbliža, je meni rekao povjerenje da bi Sandra Rješić i Marko, da bi se pojeli na polju. Na polju, pa... Idemo dalje, čekaj, idemo dalje, moram dalje. Vidio, Milane, sada na primjer, vidi, pazi ti to, vidio, meni ponekad, Milane, što se tiče Viktorije, bude i tog odnosa i to kao ljubaznosti, pažljivosti, ovdje, puna glava, pusti ti to da trepćem stalno ko Viktorije, jer car prema meni nikada mi nije išao ni na živce, tiše, nik me smaro, nik bilo što, kad me čovjek normalno pita, ej brate, hoćeš da ti skuvam bjaja, imam ono, hoćeš li, da se kanališ, li? Onda, da se kanališ. Hoću da kažem, meni onda nije problem da kažem, daj car ideš mi na kurac, neću to da uradim, nego ja to mogu uradim, zato što čovjek bio, e sad, zašto ja smatram da su ljudi mene naveli kao najveću lizicu, ja imam samo dvije opcije. Ili je navodno šatro to zbog cara, jer stvarno čovjeka gotivim, a i on mene gotivi, ja to osjećam. Uvijek me on malo navede, uvijek me on spomene isto tako u najmanju ruku, možda malo manje nego ja, zato što stvarno čovjek je malo se ovdje više istaknuo. E, znači ili je zbog cara, ili zbog Stanije. Vidi, ako je zbog Stanije, ako sam zbog Stanije dobio tu titulu, ja je sa ponosom nosim, nek sam je zbog Stanije dobio. Ne znam što vam nije jasno. Okay. Znači, što se tiče Stanije, dajte mi je na kvadrat u lizicu. Kod Stanije mi je sve oprošteno, sve mi u redu. Ako je car u pitanju, ja mislim da su ljudi krivo protumačili, jer mi je Viktore negdje ovdje puna glava, jebe me komaroša i kad treba i kad ne treba, namještava me. Glumi žrtvicu, kao ja sam monstrum seksualni, ona se jadna potrese, samo što nisam aramicu dao, mjesto da ona ustane, kaže, čekaj Sandra Rešić, vidi, ovako i ovako stoje stvari, pa stani, ako se mi mazimo, Milane, i od nje dođe prva ruka da izvinem, tako da, na ono mjesto gdje mene pali, pa vada nisam ja prvi stavio ruku, znači... Ne može da zaustavi. Ne, prosti. Stvarno su čovjeka, a mislim ruku na srce, stvarno su od čovjeka napravili neko ko da ovdje siluje, on neko ko da Viktorija na silu leže s njim. Ma jedna pa čeka. Vi edukujte vašu drugaricu, da se ne jebe komršava svinja. Hvala Đedoviću. Razumeš? Što? Što da se ne jebe ko mršava svinja, druže? Kažeš joj, nemoj klošar ko se jeba to. Ja kad probam da edukujem, ona mi kaže, pa ja to neću uvek, ali on, ali on. Pa nije joj on tata da je on uči kad se jebe, kad se ne jebe. Pa ja nju vidim mrtvu, ja ne vidim njega. Pa više niko ne gleda, si prolazi kao. Koja mrtva se jebe ko koj? Koja mrtva se jebe ko mršava svinja? Mrtvi smo mi od nje. Tako je. Aj, mani me. Pa ona to radi da je on ne bi ostavio, bre. Ma ja, pa što da je ne bi ostavio? Što je ne ostavi? Pojete ovo. Milane, evo još jedna rečenca. Evo da skratim priču. Pa time ćeš, pičkom ćeš da sačuvaš ljubav. Evo, hoćeš. Ona to misli. Pa idite, radite na njoj, šta napadate čoveka? Pa robili smo njoj dva mjeseca, ona se posrala po nama, druže! Pa šta onda napadaš njega? Još jedna rečenica, Ne, majka, glavni pik ili glavnu sikiranci oko svega ovoga ima očigledno Rešićka, a vi se upitajte zašto, meni to jako čudno. Idemo dalje, samo da završim. Moramo da idemo dalje. Samo da završim. Ja sam samo primijetio, evo, ako su to gledalci tako prepoznali, ja poštujem, samo dajem si dva objašnjenja, ili je car, ja objašnjujem da ga stvarno samo gotivim, ništa više, dojajam i lik, on mene poštuje, to je to, bit ćemo drugari, sve okej. Okay. Ili zbog Stani, i hoću da kažem, kroz cijeli taj odnos, ja sam se stvarno prezentirao loše i hoću da se poboljšam i to je to. Hvala, okay. Lijepo i doviđenja. Hvala tete, čuli ste da je Marko Osmačić na prvom mestu. Ok, ispred Baneta Čolaka i Saleta Glumca. A sada ćemo da čujemo šta je malo pre pomenuti Bane Čolak doneo odluku. Ko će to biti po trčku ove nedelje? Bane, dobro večer. Dobro večer. Hajde vidimo.